sad glupe pitanice šta bi radije u glupim situacijama. Imam tako i rešenja za glupa pitanja, ali nemam rešenja za koliko se zemalja graniči Srbija, pa kao brate. A dobro, to si zaboravio, to pobogu, pa ovo su isto catch pitanja neka. Zaboravio sam manje. Aj, nema veze, nek ti ostane tamo trojka iz geografije, šta ga lica. Tri manje. Milice, šta bi radije? Držala na terasi kacu za kupus ili žicu sa veš sa opranim gaćima? Žicu za veš. Higijena na prvo mesto, bez kupusa se može. Tako je. Predraže, šta bi radije? Da te neprestano boli zub dva dana ili da ti žena gunđa non stop dva dana? Zub, brate, bilo. Zub. Pošteno. Da. Kristina, šta bi radije? Da si na dva dana Miljana Kulić ili na mesec dana Lepi Mića? Pa Miljana Kulić, naravno. To je stvarno treba doživjeti. Da, ja mislim da se ona baš zabavlja dobro. Dobro zabavlja. Treba mi par dana da sam Miljana, zaista. Volela bih. Okej, Vlado, šta bi radije? Da izgledaš kao Zmaj od Šipova ili da pevaš kao Ekrem Jevrić? Da pevam kao Ekrem Jevrić, ja bih volao da znam tako da pevam. To samo ne znam koga imitiram. Samo legende se to mogu tako da pevam. Ja sam pokušao da imitiram i nisam uspeo, pokojni. Bog da mu dušu prosti. Jako mi je to interesantno kako je on pevao.